Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video i na moj YouTube kanal. Moje ime je Ana, ja sam profesionalni šminker i danas sam tu za vas da vam pokažem jedan make-up tutorial. Kao što ste videli već po naslovu videa, u pitanju je dnevni make-up. I zašto opet dnevni make-up kad sam već to snimila? Zato što sam došla na jednu novu ideju da vam snimam razne dnevne make-up tutoriale u različitim bojama, da vas možda malo ohrabrim i inspirišem da i vi koristite razne boje senki na očima, kao što vidite da ja danas imam žutu senku, što ne viđam svakodnevno baš devojke sa žutim senkama, sa pink senkom, sa plavom, zelenom i tako dalje, a volela bih. A znate zašto? Zato što je šminka tu da bi se sa njom eksperimentisalo, da bismo koristili razne boje, da bismo svaki dan sebi izgledale drugačije i uklapale prosto šminku sa garderobom, da bismo se prosto osjećale lepše i da bismo inspirisale druge sa svojom kreativnošću i sa tim što smo drugačije. Ja to volim da vidim. Volim da vidim devojku na ulici sa crvenim karminom, sa pink karminom, sa nekom potpuno ludom senkom, ali da je sve to naravno lepo svedeno urađeno. Želim sve vas koji recimo radite svakodnevno isti make-up za svaki dan, za posao, za fakultet, za bilo koje dnevne obaveze i prilike, a koji biste volile možda da isprobavate razne boje, tu sam ja za vas da se zajednički u stvari inspirišemo, da nas ne mrzi, da eksperimentišemo i da pokušamo sa nekim drugačijim raznim bojama u toku dana. Tako da upravo započinjem serijal dnevnih make-upova u raznim bojama i raznih vrsta, da tako kažem. Neću da dužim, krećemo odmah na tutorial. Let's go! Evo ovako, koristim ovu Revolution Pro paletu. Ovo je fenomenalna paleta ukoliko ste recimo početnik, jer paleta uopšte nije skupa, a jako je dobra. Sad ćete vidjeti koliko su boje pigmentovane. Inače, za ovaj prvi korak, nisam naglasila, koristim ovako ovu četkicu. Ne četkicu za blend, nego ovu četkicu koja će lepo napakovati senku. Da, nisam rekla jako važnu stvar. Što se tiče tena, ten sam završila i pokazala vam u prethodnom videu. Tako da možete pogledati prethodni video da vidite kako sam došla do ovog tena, a i prosto u skoro svakom tutorialu vam pokazujem ten i onda ne želim da smaram, iskreno da vam kažem, svaki put sa istim. Osim ako imam neki potpuno novi trik da vam pokažem, kog sam se dostila, koji sam sama otkrila i tako dalje. Znači, pakujemo ovu senku na kapak i stavljamo na ceo deo pokretog kapka. To radimo i na drugom oku. Na usnama, ako nekog zanima, imam samo ovo labelo koje je crveno. I sledeći korak je da uzmemo četkicu za blend i da izblendamo ove ivice do savršenstva. To bukvalno ide u par jednostavnih koraka, jer ako ste lepo naneli prethodno ovu senku, neće vam trebati uopšte puno vremena da ovo izblendate. Evo gledajte, znači ništa je ovaj snimak sad ne ubrzava. Sve je tako kako je. I to je to. Izblendano u roku od 2 sekunde. Za donji kapak ću koristiti jednu zlatnu senku, ovu ovde, iz ove Huda Beauty palete i naravno jednu malu i preciznu četkicu. Inače, ovo su one paletice Huda Beauty Obsessions koje imate u raznim bojama. Evo ja ovde imam recimo i ovu ljubičastu koja je fenomenalna ukoliko ste ljubitelji ovakvih boja. Huda ima u svim bojama ove palete i jako su isplative jer imate dosta nijansi. Jer koliko god delovale da su male, verujte mi, ovo ne može da se iskoristi, što ja kažem, dok mu ne istekne rok.
Prelazimo na eyeliner. Koristim ovaj Golden Rose eyeliner, međutim, nemam što da vam pokažem jer se bukvalno izlizalo sve ovo i ne vidi se. Ali vam linkove svih proizvoda uvek ostavljam u opis videa, tako da bez brige. Sve možete da nađete u opisu. Završila sam eyeliner. Što se tiče trepavica, koristim uvek ovaj Aurin crni lepak. I trepavice obično isečem, tako da ih prilagodim svom oku, čak možda da mi budu malo i manje, jer volim sad da napravim ovaj Fox Eyes, što je trenutno popularan. I uvek ovako stavim lepak ovde na ruku. Stavim prvo na jednu, pa na drugu stavim lepak. Njih ostavim sa strane da se malo prosuše i onda stavljam maskaru. Dok se one malo prosuše, to je bukvalno 1 minut. Maskarica moja omiljena, naravno, Lash Sensational od Maybellina. Ovo koliko je dobra maskara, ljudi moji. Ljudi moji, znači, trepavice mi uopšte ni ne trebaju, ali eto stavit ću ih, pošto prosto da bi upotpunile ovaj look. I da bi oči izgledala onako još više foxy, još više iskošene i mačkaste, kako god da vi to volite da nazovete. Evo vidite, na primjer, koliko sam ja isekla trepavicu. Trepavica meni veštačka dolazi do ovde, a odavde su moje trepavice. Tako mi nekako mnogo trepavice izgledaju prirodnije, a i trenutno je u trendu, nego da nam trepavice idu potpuno od početka oka. Naravno, ukoliko neko nema, normalno da ćemo staviti trepavice potpuno duž celog kapka. Ono što je obavezno, što dodajemo maskaru na donje trepavice. I to je to što se tiče očiju. Vraćam se da dovršim ten. Koristit ću ovu Kat Von D paletu Shade and Light. I koristit ću naravno ovu najsvetliju nijansu za konturisanje jer sam bela kao kreč. Stavljam malo i na podbradak, naravno. Blago ću da stavim sa strane nosa. Ovako. I sa druge strane isto. Ako vidite da mi se nos ljušti, to je zato što sam izgorela pre neki dan. Rumenilo, isto rumenilo koje koristim u skoro svakom videu. Moje mekovo rumenilo Melba, koje bih svima preporučila da kupe. Jer za ovaj dnevni izgled nam je rumenilo jako, jako važno. Da izgledamo onako prirodno, sveže. Kao da smo se onako baš lepo naspavali. Naravno, sa sve lepo pokrivenim podršnjacima, na koje ću se sada na sekund vratiti i vratit ću se na ovu Shade and Light paletu. Uzet ću ovu ovde žutu nijansu u sredini i staviti na podršnjake. Duž nosa, oko nosa, malo između obrva, da mi pogled ne izgleda onako tmurno, ispušteno i
kao da sam umorna, nego da izgledam sveže. Za dnevni izgled ono što ja obožavam i ne propuštam nikada, to je highlighter. Koristim ovaj MAC-ov Soft and Gentle. Četkicu za highlighter, ovu lepezicu, kako ja volim da je zovem. Stavljam malo ispod obrve. Na vrh nosa. Na bradu, jer je meni suva koža, čak i malo i na čelo. Svuda highlighter, samo neka se sija, samo neka izgledamo sveže. Blago sam prešla blenderom preko usana, čisto da bih malo ublažila ovo crveno labelo koje sam stavila. Inače, uvek skidamo sa usana sve što imamo što se tiče pudera, ukoliko nam je malo prešao, to obavezno, to nikako ne zaboravljajte i naravno labelo pre karmina uvek. Sada, pošto smo stigli do karmina, da li ću iskoristiti svoju omiljenu olovku za usne 155. put u svojim tutorialima? Da, zato što mi je ovo omiljena olovka za dnevni izgled i za one koji su prvi put sa mnom, to je Aura 30 jedinica, mada mislim da svi koji već gledaju moje videe to znaju, čak i moja tetka. Pozdrav za tetku je pre neki dan kupila Aura 30 jedinicu, tako da sam bukvalno sve ljude oko sebe navukla na ovu olovku. Ovo je ludilo olovka koja se zaista slaže uz svaki karmin, ljudi moji. Ona se uklapa uz sve. A i s obzirom da danas imamo ovo žuto na očima, vrlo lepo će da se slaže nešto braunkasto na usnama, nikako nećemo stavljati nešto rozikasto, što ima rozikasti podton, nego nešto što je na brown. Sad kad sam ja ovo nacrtala, ovo deluje pretamno, znam, ali šta je poenta? Poenta je da nam je olovka tamnija od karmina, da bismo dobili taj efekat ombre usne koji ćete sad videti. Inače, zašto držim i dalje šnavice kada mogu da ih skinem? Da, pre bi bilo da bude malo i lepa u tutorialu. Gde smo stali? Predvidiv korak je naravno ovaj moj omiljeni MAC-ov Carmin Creme de Nude. I njega vam naravno ostavljam u opisu videa u vidu linka. On je jako, jako svetao i evo sad ćete vidjeti kako će on savršeno da legne na ovu olovku. Klasični problemi. Vidite koliko je sad recimo ovaj karmin svetli i koliko se lepo sad uklopio potpuno sa ovom šminkom, sa ovim očima. Ukoliko me mrzi, na primer, nemam vremena, žurim, i nemam vremena da stignem da sad crtkam usne olovkom i da stavljam preko ovaj karmin, onda iskoristim nijansu Yash YASH koja izgleda ovako. I sad ću vam uporediti samo čisto da vidite boju ovog i boju ovog karmina. Znači, ovo je ovaj koji sam sad nanela preko olovke, a ovaj ovde je Yash, ja ga tako čitam, ne znam za vas. I onda stavim njega preko celih usana, bez olovke, bez ičega i dobijem neku ovako sličnu nijansu. Ali ne, naravno, ovako savršenu nijansu, kao kad se zaista potrudimo i stavimo i olovku i karmin. I kada stavite i olovku i karmin, vama će to samim tim na usnama sve biti dosta postojanije, duže će vam stajati u toku dana. Ako stavimo samo karmin, pogotovo koji je kremast, koji nije mat, može se desiti da ga brže pojedemo i da on brže nestane. I eto, dragi moje žene, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se video svideo i ukoliko želite da snimam još ovakvih videa kada uklopamo garderobu sa make-upom, nešto da kažem različito za svaki dan, obavezno mi pišite u komentarima, obavezno lajkujte ukoliko vam se ovaj video svideo i pišite mi još jednu stvar koja me jako, jako zanima. Da li više volite kada vam pričam i ujedno pokazujem ili da samo pokazujem, a dosnimim voice over, kao što sam recimo radila u nekim od prethodnih videa, ostavit ću vam linkove tih videa u opis pa da pogledate i njih. Jako me to zanima
šta vam je bolje, šta vam je korisnije. Naravno, ukoliko imate još neke predloge, ideje i probleme koje želite da vam rešim, slobodno pišite u komentarima ili mi se javite na moj Instagram profil. Što se tiče profesionalnog šminkanja, to možete zakazati kod mene putem Instagram profila takođe koji je u opisu ovog videa. Dakle, šminkanje za sve prilike, tu sam vam na raspolaganju. I pošto smo stigli do kraja, ja vas sada ljubim puno i vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!